Pa u nasilju sam bila 5 godina, a prelomila sam u trenutku kada se to desilo nepune 2 nedelje pred sam porođaj. Svako vreme ima i ono loše i ono dobro. Samo je pitanje kojim ćemo očima mi da gledamo i šta ćemo da vidimo. Prosek tog trpljenja nasilja je 10 godina, što se tiče naše statistike. I na naše pitanje zašto nisu prijavljivale, zašto su sedele i ćutile, prvi i osnovni razlog je bio strah, znate. Trenutak mi je bio preloman kada sam uzela, on to rodio ispred bebe, ispred našeg deteta i dete je nosilo neku belu benkicu. Uzimam bebu u ruke i samo vidim da mi krv sa lica kaplje na njenu belu benkicu. U principu, žene koje su sigurne kući nemaju podršku primarne porodice uopšte. Znači, mislim na roditelje, braću, sestre, uglavnom, znači, nemaju ni razumevanje, a ne podršku. Sigurna kuća, na prvom mestu to je sigurnost, prostor gde žena ima podršku, u svakom smislu te reči. Podatak ću vam samo izneti za 2020. godinu. Od ukupno 11 žena koje su bile smeštene, 9 žena smo mi uspeli da motivišemo, zaista da motivišemo da se ne vrate počiniocu, samo su se 2 vratile. Ma možete misliti kad je sigurnost nekome Da. zajednica koja trpi nasilje, eto. Kako se on osjeća onda generalno u društvu i tako dalje. Mislim da to treba da se zapitamo. Ako je nekom sigurnije da se vrati nasilniku nego da pokušava da se snađe, onda sigurno s našim društvom nešto nije u redu, nešto tu ne funkcioniš. Bez obzira na to koliko su ekonomski ugrožene, koliko nemaju tu neku sigurnost, stabilnu u smislu mesta življenja i ostalo, ne treba da se trpi jer uvek postoji izlaz. I za svaku ženu koja je bila korisnica naše usluge, je i postao joj izlaz. Sigurna kuća u Nišu osnovana je odlukom Skupštine grada Niša 2011. godine. Znači, eto, postoji već 10 godina. Od njenog osnivanja do sada ona nikada nije bila prazna. Do sada je u njoj bilo smešteno ukupno 1044 korisnika. Što se tiče kapaciteta, mi na smeštaju možemo da prihvatimo ukupno 25 osoba u ovom trenutku. U sigurnoj kući boravi 19 osoba, tačnije 9 mama i 10 dece. A što se tiče dužine trajanja boravka u sigurnoj kući, znači boravak je ograničen i žrtva može da bude smeštena do 6 meseci. Međutim, slučajevi su zaista različiti. Mi nekad imamo slučaj da žena bude ovde smeštena jedan dan i da već sutradan ode možda u svoju primarnu porodicu ili ode, ne znam, kod neke prijateljice ili tako dalje. Ali smo imali slučajeve da nam korisnica, odnosno mama sa decom ostane i godinu dana, jedna je bila i godinu i po, gde je bila negde posebno specifična jedna situacija gde je korisnici imali dete sa posebnim potrebama. Ono što je važno reći je da se nikada strogo ne pridržavamo
tih 6 meseci, tačnije, zajedno sa stručnim timom Centra za socijalni rad u Nišu, organizujemo znači jedan sastanak na kome razmotrimo kompletnu situaciju te žene koja boravi kod nas, da li ona može ili ima gde da ode, da li radi i tako dalje. I normalno, ako se ona nije snašla, ako nema gde, normalno da nećemo reći ženi, e sada je isteklo to vreme, 6 meseci, ti moraš da napustiš sigurno kuću. Osnovno je zaštita i zbrinjavanje žena i dece žrtava porodičnog nasilja. Međutim, ono što mi radimo je i pružanje psihosocijalne pomoći i podrške, ali ono što je, na čemu mi stalno radimo, je ekonomska podrška i pomoć žrtvama nasilja. Što se tiče psihološke podrške i pomoći, ono što najpre činimo pri samom dolasku žena u sigurnu kuću, najpre radimo na saniranju te akutne stresne situacije. Nakon toga, normalno, najvažnije nam je da ženi ukažemo na to da ona mora da ima poverenje u nas, da smo tu da joj pomognemo. Sasvim je jasno da u trenutku kada ona dođe da su kod nje prisutne brojne emocije od straha, besa, sve to negde je potrebno razgovorima, savetodavnim raditi na saniranju tih nekih posljedica nasilja, tako da se naš rad konkretno odvija kroz individualne i grupne savjetodavne razgovore. Se tiče individualnih savjetodavnih razgovora, najpre uradimo intervju sa našom korisnicom gde dobijemo neke osnovne podatke o tome koliko je dugo trpela nasilje, koje su vrste nasilja i tako dalje. Zatim koristimo i neke od psiholoških projektivnih tehnika, testova. Jako nam puno znači lista osnovnih biografskih informacija gde dobijemo osnovne podatke o korisnici, o njenom detinjstvu, mladalaštvu, situaciji u njenoj porodici, o teškoćama koje je imala i tako dalje, što je veoma značajno i onda jednostavno malo bolje i dublje upoznamo ličnost korisnice da bi mogli da na osnovu toga usmerimo naš savjetodavni rad, jer normalno da ne možemo sa svakom osobom podjednako isto raditi. To je jako bitno da naši psiholozi putem tih različitih mernih instrumenata psiholoških otkriju i nešto možda čega ona nije ni svesna ili neke teškoće na kojima treba raditi, da bi je pre svega osnažili, da bi joj povratili samopoštovanje i samopouzdanje, jer znate, ako žena godinama trpi nasilje i ako ona stalno sluša i da je loša majka i da je loša supruga, ne znam, da je ružna i tako dalje, šta sve može da čuje, one vremenom počinju da veruju i to i one su ovde već stigle sa malim samopoštovanjem. Znači, to je naš zadatak. Takođe, naši stručni timovi organizuju različite vrste radionica radeći na njihovoj asertivnoj komunikaciji. Tačnije, žena koja je bila u nasilnom braku je navikla da bude pasivna. Tačnije da ne sme da iznese svoje mišljenje, da ćuti, da ne ume da se izbori za svoje prava. Upravo iz tog razloga radimo na toj asertivnoj komunikaciji, gde im, znači, kod njih razvijamo neke nove veštine, da one imaju pravo da kažu šta žele, da one mogu slobodno da iznesu svoje mišljenje i da se izbore za ono što smatraju da im je važno, bez ikakvog ustručavanja, bez ikakvog izvinjavanja. Takođe, radimo i imamo i radionice emocionalne pismenosti, koje su takođe jako važne. Osim tog individualnog rada, imamo i grupne radionice koje mogu biti edukativne, gde pričamo zaista različitim temama koje su bitne za njih. Neka od tih tema je, na primjer, roditeljstvo i tako dalje.
Zatim imamo kreativne radionice na kojima se one bave nekim kreativnim radom, različite vrste dekupaž tehnike, bojanje stakla, izrade nakita i tako dalje. I na taj način imaju jednu vrstu radne okupacije i nekad i otkriju neke svoje nove talente. I ono što je novo, što smo mi to uveli od pre godinu dana, to su motivacione radionice. Tačnije, to su radionice na kojima prisustvuju naše, da kažem, bivše korisnice, korisnice koje su nekada boravile u sigurnoj kući, ali koje su uspešno prevazišle problem nasilja i nastavile da žive jednim normalnim životom. Tako da na tim radionicama one pričaju sadašnjim korisnicama da je njima bilo teško, da je važno biti uporan, da ništa nije lako, ali da postoji način da se sve to reši i da one mogu da žive normalnim životom. Nije dovoljno samo žrtvu psihički osnažiti. To je prvo i neophodno i ono osnovno što činimo. Znači, psihičko je osnažiti i povratiti je samopouzdanje. Međutim, da bi ta pomoć bila prava, potrebno je raditi na njihovom ekonomskom osnaživanju. Mi znamo da žena žrtva nasilja može biti svaka žena, bez obzira i na obrazovanje i na taj neki socijalni status, da li je zaposlen ili nije, svakom se nasilje može desiti. Međutim, naša statistika pokazuje da je 90% slučajeva su ovdje žene bez posla. Žene koje nikad nisu radile, da li iz razloga jer su se veoma mlade udale ili iz razloga patološka ljubomora tog partnera koji nije dozvoljavao da rade ili zato što nisu imale dovoljno obrazovanja i to je ono što je najgore. One su bile ekonomski zavisne od nasilnika. E sada, zamislite jednu ženu koja boravi u sigurnoj kući, koja je ovdje sa decom, koja nije stambeno obezbeđena. Evo i taj podatak od ukupnog broja žena koje su ovdje boravile, samo 7% njih su bile stambeno obezbeđene. Sve ostale ništa svoje nisu imali sada, znači nemaju ni krov nad glavom, nemaju posao, nemaju nikakvu egzistenciju, ne mogu ništa da obezbede sebi i svojoj deci. Upravo iz tog razloga je nama jako važno da radimo na njihovom ekonomskom osnaživanju. Na koji način to radimo? Stalno kontaktiramo potencijalne poslodavce. Također imamo potpisan protokol sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koju stalno se obraćamo i koji nam izlazi u susret i pomaže nam da ih negde radno angažujemo. Ali još jedan način koji mi primenjujemo je da negde sami kao ustanova obezbeđujemo novac za njihovo ekonomsko osnaživanje, odnosno za uplatu nekog njihove neke edukacije, obrazovanja. Pa pre nekih 20 dana su naše tri korisnice upravo završile tromesečnu edukaciju. Novac smo eto obezbedili putem NALED-a. Ono što je važno, šaljemo ih na edukacije na naš Niški narodni univerzitet, gde one dobijaju sertifikate koji su međunarodno priznati. Ono što je važno, da one same biraju zanimanje koje ih interesuje, za koje smatraju da imaju talenta. I to je ono što je važno i to je naš pravi uspeh. Znači, kada žrtvu i psihički osnažimo, ali kad ju pomognemo i da se završi neku edukaciju, ali i da se zaposli. Tek onda možemo da kažemo da smo uspjeli. Mi smo svi očekivali da će taj broj biti znatno veći, broj žena koji će tražiti zaštitu i smeštaj u sigurnoj kući. Negde su nam i vesti čitavog sveta stizale upravo takve, da veliki broj žena doživljava nasilje, da je upravo taj problem kada su u zatvorenom prostoru, negde nema izlaska, da se lako desi da dođe do nasilja i u čitavom svetu je taj broj bio povećan. Upravo zbog takvih informacija i mi smo se ovdje zaista već potrudili da obezbedimo i više mesta očekujući jednu takvu situaciju. Međutim, takve situacije kod nas nije bilo i ne samo kod nas, nego
ni u ostalim sigurnim kućama, jer sam ja zaista u kontaktu sa i drugim sigurnim kućama. Znači, svi smo očekivali povećan broj, ali ga nije bilo. Negde je čak bio manji nego u nekom ranijem periodu. E sada, zašto je to tako? Mi možemo samo da nagađamo, ne možemo da znamo tačan razlog. Negde je moje mišljenje da je sama situacija epidemije koronavirusa bila nešto potpuno novo, šokirajuće za sve nas. Znači, niko od nas nije znao o čemu se radi, šta će da bude i kako će da bude. Svi smo bili u nekom strahu. Tako da smatram da su žene žrtve nasilja koje inače trpe nasilje već neki duži niz godina. U toj situaciji epidemije koronavirusa su se jedno usredsredile na očuvanje zdravlja svoje porodice, svoje dece i sebe, na zadovoljenje nekih osnovnih egzistencionalnih potreba, a da su možda taj problem nasilja i rešavanja rešile da možda ostave rešavanje za kasnije. I negde smatram da možda u tim prvim trenucima ti nasilnici nisu odmah ispoljavali to takvo nasilno ponašanje. Međutim, već nakon ukidanja nekih mera i tako dalje, mi se ponovo vraćamo na staro. I u proseku, na godišnjem nivou, u našoj ustanovi negde boravi oko stotinak mama sa decom. Tako da, eto, ta situacija je takva, ona se zaista nije promenila.